Ništa ti neću reći. Koliko sam dugo putovala, koliko sam ljubila, koliko ratova dobila, a koliko izgubila. I ostala na nogama kao srna uplašena. Niko video nije da sam bila ranjena, da sam rane videla, pred Bogom klečala, nikog sem njega molila, sa zverima se iz polja i iznutra borila. Ne, ništa ti reći neću, misli da sam svilena, u kadifi gajena, ptičim mlekom podojena bez životnih rezova, bez stega i poveza. Molim te, ne pitaj. Prvi sam ikada plakala kad lišće suvo opada. Grane pružaju ruke, moje spletene i ukočene, vezane kanapom sopstvenih žila i muke. Da li sam i bežala bezglava od jauka, ruke na ušima stiskala, na grudima teško disala, suze brisala i opet trčala, bežala. Kuda? Zar je važno bilo tada kad muka savlada, kad si mislio da letiš, a onda sve pada? Tražeći zrak u grani, kao putokaz ka nekoj obali, gde svetlost vlada, gde talas se prljavo spira, gde ima ljubavi, blaženstva i mira. Gde nema zmija, ni hijena, kao tamo negde gde sam vrhovima prsti ukročila, osjetila bol i sprečila da ne ječim, da ne padam, gde ja ne pripadam. Neću ti reći zašto je ovo moja obala, gde mogu biti sama, gledati daleko, jer sam znala da me tamo čeka neko. Ne pitaj me da li sam tebe čekala, dok sam kroz maglu prolazila, vodnu butnu gazila, mraka se bojala, a išla, išla. I ko zna u koji deo kosmosa bih zašla, da nisi bio moja zvezda, nenadano stvorena, zvezda padalica u moje krilo spuštena. Stala, ne idem nikuda dalje, čuvam te u krilu kao moju dobru vilu. Molim te, ne dozvoli da budem slaba sada kada je nada tu kraj mene, u meni, i ne pitaj me više sada. Samo priđi, oseti, ne traži, samo mazi, privi me, ljubi i za se pazi.